Da vam kažem šta ima večeras u Beogradu. Ima svašta. Ne očajavajte nikad, predstava u izvođenju srpske drame Narodnog pozorišta u Prištini na sceni Raša Plaović. Ima još karata. U Domu kulture Studentski grad, uvod u teorije smeha, predavanje Igora Perišića. Pa onda večeras u 6 sati Postani čuvar života, SKC, a u 7 sati u Art galeriji izložba diplomskih radova studenta Akademije likovnih umetnosti. Inače, apropo raznih umetnosti koje pohađamo i posećujemo, dobra vest je da je film Montevideo, Bog te video, videlo preko 200.000 ljudi i da su pretekli Avatar i neka su. Ne sumnjam uopšte da je bolji i sadržajniji film. I večeras se otvara izložba slika Humanitarnog fonda Sveti Nikola u galeriji Atrium u biblioteci grada Beograda. Dokle pogled dopire, predstavljanje knjige Nikole Vujčića večeras u galeriji Artget Kulturnog centra Beograda. A šta je bilo sinoć? Una vas vodi kroz događaje. Na kraju smo emisije da vam ponovim upozorenje Gradskog štaba za vanredne situacije da pazite na ulici, da pazite ispod streha ili streja, kako se gde kaže, ispod krovova ledenice mogu da padnu, a jeste otoplilo. -2 je, danas bi prema prognozi trebalo temperatura da pređe 0. Pazite gde gazite, ako niste sigurni u to kako se krećete, onda znate već kako ide stara krpica neka ili neka čarapa stara preko cipela, pa onda ćete biti mnogo stabilniji čak i ako naiđete na led. Što se jutarnjih programa tiče, sutra nekoliko odličnih tema i zanimljivih gostiju, to ćete sve saznati u našim vestima večeras, a ja vas sada pozdravljam i zahvaljujem vam što ste nam posvetili pa dosta vremena, nadam se, ovoga jutra i nadam se da smo opravdali vaše poverenje. -2 je, a u znaku tog broja bit će i ono što sledi za kraj. Vidimo se, pozdrav!